Voleo bih da nisi bio ovde. O, Bogo moj, Rafe, ovo će biti najbolji odmor koji je ikad imao. Ne, Denise, bez novih stvari. Ali treba će mi. Ostaćemo na Kristalnom jezeru čitave dve nedelje. Vrati to, Denise. Pokušavamo da ostavimo sve za sobom, a ne da sve ponesemo sa sobom. O, čak i Vilija. Naročito Vilija. Ali on nikad nije išao na odmor. Bez žaba, bez nove stvari i bez raspravljanja. Da vidimo igre, knjige, slatkiši, slagalice, to bi trebalo da učutka zadnje sedište. Ne zaboravi televizor, rekorder, video igrice, kompjuterske igrice i muzički stup. Denise, to nam neće trebati. Znam, mama. Zato mi ne nosim svoju četkicu za zube. Uspeo sam. Tata, mislim da prtljažnik pobeđuje. Ne brini, Denise, ovo je prost mehanički problem koji možemo za sekund da rešimo. Pa, konačno, sve smo spakovali. Henry, stigo je Joey. I poneo sam samo tri putne torbe, gospodine Mitchelle. Tri? Možda će stati tamo. U motor neće, Joey. Privezat ćemo ih već negde. Idem sada da potražim konopac. Tačno znam gde možeš da ga nađeš, Henry, dođi. Joy, tvoj novi štab za pecanje izgleda zaista sjajno. Oh. Denise, gledaj, upecao si nešto. Ma ne brini, Joy. To je samo prost mehanički problem koji možemo da u sekunda rešimo. Puter od kikirikija. Puter od kikirikija. Plasteri. Plasteri. Stara krpa. Stara krpa. Konac. Konac. E, pa konac! Žvaka. Žvaka. Još žvake. I još žvake. Eto, sad je kao nov. Sada možemo da krenemo na odmor koji nikada nećemo zaboraviti. Dobro. Jesmo li svi spremni za polazak? Svi se ukrcavajte. Gde je Denis? Otišao je da kaže gospodinu Wilsonu da ide, da mu ne bi nedostajao mnogo. Gospodine Wilsone! Gospodine Wilsone! Pitam se kuda je otišao gospodin Wilson. Super! Pitam se gde je gospodin Wilson to nabavio. Evo, moj prijatelj Norton mi je rekao, možeš slobodno da pozajmiš moju prikolicu svako doba, Đorđa. Ja sam ga pitao, je li s mesta su više rano? Zaista sam se nadala da ćemo otići na neko fino krstarenje. Ma sa jednom ovakvom bebicom ne moraš da trošiš puno para, kao na onom glupovom krstarenju. Ali bar sam konačno istarala Đorđa iz kuće i odvojila ga od kolekcije novčića. To je kao da nosiš svoju kuću sa sobom. Čak mogu da ponesem i svoju kolekciju novčića. A kuda ćete, Marta? Ne znamo. Natarala sam Đorđa da obeća da bar jednom u životu nećemo morati da se pridržavamo nekakvog plana. Prava lepotica, zar ne? Sve je automatizovano. Mogu svime da upravljam. Odavde ili iznutra, ceradom, ležaljkom. Roštiljem. Satelitskom antenom. Čak i brisačima prozora. Ovo je pravi način da se ide na odmor. Zaista jeste. Volao bih da idemo s vama, gospodine Wilsone. Da, pa možda u nekom drugom veku, Denise. U nekom drugom veku. Dođite, momci. Bolje da krenemo na put.
Lepo se provedite na odmoru, George. Naravno da ću se lepo provesti na odmoru. Čitave dve nedelje neće biti Denisa u blizini. Ma hajde, George, znaš da će ti nedostajati. Aha, pa kao što će mi nedostajati krtica u mom travnjaku. Koliko još ima, tata? Samo strpljivo, momci, strpljivo. Samo se vi lepo igrajte, složite slagalice i jedite slatkiše u tišini. Denise, šta se to tamo dešava? Pa samo se pripremamo za bazen u motelu, tata. Uvek kažeš kako treba na sve da mislim unapred. Pa ne, baš toliko unapred. Na putu smo tek 20 minuta. I mislim da smo se već izgubili. Denise, hoćeš li da skloniš tu stvar od... Dobro. Alisa, pazi. Mi se veže. Pa mama, to je kornjača. Hvala, Rafe. Kad uđemo u bazen u motelu, možeš da je koristiš ono posle mene. Jesmo li već stigli? Pa nismo, Joy. Moj tata kaže da nije važno da stigneš tamo kuda si krenuo, nego da uživaš u putovanju. Jeste, ali kako da uživaš u putovanju kad ima toliko mnogo asfalta između dva WC-a? Ne brini, Alisa. Ovo verovatno nije ništa ozbiljno. Ništa, ništa. Denise, šta ti znaš o ovome? Pa, tata, znam da ova žvaka zaslužuje da bude u aleji poznata žvaka. Šta je rekao, Denise? Ne smem da ti kažem, Joyce, više si mlad. George, sva ta kola tebi trube. Neka trube, Marta, ja sam na odmoru i niko mene neće da požuruje. Ja ne bih nazvao problemom, već će biti da je propast. Treba će nam dve nedelje da očistimo svu tu žvaku sa motora i tri nedelje da nabavimo nove delove. Da, mislim tri nedelje, da. O, propade nam odmor. George, gledaj, zar to nisu mi čelovi? U pravu si, Marta, to su oni. Gubimo se odavde. George, da si zaustavi ovu stvar i to smesta. Ni za šta na svetu, Marta. Treba da se opustim i uživam u činjenici da ne moram više na Denisa da vidim čitave dve nedelje. Bravo, bilo, George. E, dobar dan, gospodine Wilson, zdravo. Alisa, Henry, šta se desilo? Gotovo je s našim kolima, Marta. O, tako mi je žao. Možemo li nekuda da vas odvezemo? Aha, na Kristalno jezero. Ajde, društvo. Ne, Denise, nemoj. Vraćaj se ovamo i to s mesta. Ne imamo nikakvih planova, George. Mogli bismo da ih odvezemo na Kristalno jezero. Ne, apsolutno ne. Jesi li sišla s uma? George, ovo je i moj odmor. I nemam nameru da ga provedem osjećajući krivicu zato što sam bila loša komšinica. George bi bio oduševljen kada biste nam se pridružili. Bio bi? Stižem odmah da vam pomognem oko prtljaga. Ne! Rekao sam ne! Slušaj mene, Iko. Pa baš lepo od vas što ćete nas povesti, gospodine Wilsone. E, pomislite samo, provest ćemo cele dve nedelje zajedno. Ja pokušavam da ne mislim na to. George, dođi da nam pomogneš. Dobri, stari gospodin Wilson ide s nama na odmor. Aha. O, baš mi je drago što sam ponao fotoaparat. Zašto? Zato što mogu da snimam puno slika o tome kako se silno zabavljamo. Šta je ono, Denise? Pa ne znam. Mora da je nešto. Moglo bi da bude. Kakvo nešto bi to moglo da bude? Možda je to samo nekakav ukras. U pomoć! U pomoć, Marta! O, Bogo moj,
Zaista izgleda to opušteni, gospodine Wilsone. Recite ptiči da. Moja draga, moja draga, moja draga Clementine, za ubistvo moje drage. Ej, momci, a šta kažete na malo mira i tišine? O, naravno, gospodine Wilsone. Mir, tišina. Pa prekinite, Deni se prekini. Mislim da je bolje da ti i Joe odete i sedite pozadi sa svojim roditeljima. Pa jeste li sigurni da nećete biti usamljeni, gospodine Wilsone? Mislim da ću to preživeti. O, gladan sam, mama. Onda pojedi svoje slatkiše. Raf ih je pojao. Zar ne možemo negde da stanem? Evo, kad bolje razmisli, prijeo bi mi jedan odrezak. O, hamburger, pizza, sladoled. Kineska hrana bi odgovarala. Italijanska. Ja bih radije hot dog. Ti si alergičan na hot dog, Joy. Pa šta onda? Onda ćeš povraćati na gospodina Wilsona. E, evo šta ćemo, zaustavit ćemo se na prvom mestu koje vidimo. A pa niste stali. Ma pa nisam ga video. Evo finog mesta. Zatvoreno. Kad sam gladan, bude mi muka od vožnje. Pet džinovskih hamburgera, pet porcija pomfrita i pet milkšejkova. Brzo, u pitanju je hitan slučaj. Joy. O, ne. Jo, zakasnili ste, gospodine Wilsone. Tata, moram da idem u kupatilo. I ja. Upotrebite ono tamo. Pa ne možemo. Ne radi otkako je Joe bejzbol rukavica upala u WC šolju. Šta? Nije moja, to je Džinina rukavica. Pozajmio sam je. Ne znam kako to da joj objasnim, ona mnogo voli tu rukavicu. A kad se Joy ovako u nervozi, zaista mora da ide u WC. Dobro, momci. Zamolit ću gospodina Wilsona da stane na sledećem odmorištu. Bejzbol rukavica? Ne mogu da verujem da si rekao bejzbol rukavica. Tata, gde si? Jesi li to ti, tata? E, tata? Gubi se, klinac. I ti, slinavko. O, zdravo, gospodine Wilsone. Šta, Denise, šta to radiš? Idem poslednje parče WC papira, kome to da kažem? Ma, baš me briga, kome ćeš da kažeš? Samo se gubi odavde i ostavi me na miru. Kako god vi kažete, gospodine Wilsone. Ništa ne vidim. A gde su vrata? Zarobljen sam. Zar to nije gospodin Wilson? Ma ne brini za njega, Joy. Rekao je da ga ostavimo na miru. Dani se! Marta, idemo da prošetamo sa dečacima. Vidimo se uskoro. George, šta to radiš? Uveravam se da je moja kolekcija novčića na sigurnom. Možeš da se igraš sa svojom kolekcijom novčića i kod kuće. Izađi ovamo da vidiš pejzaž, zar nije divno, George? Zar nije divno, George? Božanstveno, 5 minuta bez Denisa. Mislila sam, vidik je divan. Da, i on je divan. E, konačno smo stigli, gospodine Wilsone. Zar kristalno jezero nije divno? Možete da nas vodite na pecanje, onda ćemo da se šetamo, idemo na vožnju čamce i sve. Gospodin Wilson neće ostati ovde s nama, Denise. Šta? Mi ćemo naš odmor provesti ovde, a gospodin i gospođa Wilson će se vratiti za 2 nedelje da nas povezu. Zar se ja tu ništa ne pitam? A ne, Denise, sve je sređeno. Kamperi, uđite svi unutra. Insistiram da svi provedete noć ovde sa nama. Insistiram da provedete. A šta? Hvala vam, Marta. Ali bit će nam dobro i u šatoru. Sigurna sam da će kiša svakog trenutka prestati. Jeste li sigurni da vam nećemo biti na smetnji? O, sigurni smo. A šta je to bilo? Huh?
ostavi da spavaš, Đorđe. Neko krade moju kolekciju novčića. Đorđe, ne pričaj ko je šta. Sakrio sam je u onaj orman tamo, a neko hoće me uzme. O, ne! Svi napolje! Denise! Denise! Bogo moje, gospodine Wilsone, pa oni su porodica. Nisam mogao da ih te tako ostavim da kisnu. Sedi sa dve kolibe, molim vas. Ostala nam je samo još jedna koliba, morat ćete da je delite. Super, gospodine Wilsone, ovo će ipak biti sjajan odmor. E, Marta, idemo kući. Đorđe, ne možemo nikuda da idemo dok nam se prikolica ne očisti od smrada. Uzet ćemo je. Tata, ovo mesto je sjajno. Ima i slepe miševe. O tome ćemo brinuti ujutru, Denise. Sada nam je svima potreban san. Pravo si, Alice. Ja sam iscrpljen. Joy, Raf i ja ćemo spavati na gornjem krevetu. Ajde, Rafe. Ajde, Rafe. Naš krevet je slomljen, gospodine Wilsone. Izgleda da ćemo morati da spavamo s vama. Lagu noć. Lepo spavajte. E, probudite se, gospodine Wilsone. Vreme je da se ide na plivanje, pecanje i vožnju čamcem. Na odmoru smo. Odlazi, Denise. Gubi se, spavam. Tata, zar ne bi trebalo da upecamo nešto? Evo ti, pokušaj s ovim, Denise. Sunce je suviše jako. Nemojte da pojedete sve crve, gospodine Wilsone, oni su za ribe. Baš je lepo od tebe što si me poveo na vožnju čamcem, Đorđe. Ne bi mi nikad palo na pamet, Marta, ali ako će me to spasiti od Denisa, onda vredi svaku paru. O, Bože! Moj šešir! Ne brini, Marta, ja ću ga dohvatiti. Zdravo, gospodine Wilsone! Moj naočari! Ne biti, ja ću da upravljam. Marta! Vidi, tata, gospodin Wilson je rešio da pliva malo. Evo, bezbon rukavice koja se zaglavila u odvodu, a evo i mog računa. Evo mog računa što sam vam očistio prikolicu. Šta? Koliki je račun, Đorđe? Ne pitaj, upravo smo potrošili novac namenjen za odmor u narednih 5 godina. To je moj posljednjih $20. Hvala, gospodine. Evo vam kusur. Pogledaj, Marta, spali smo na tričavih 50 centi. Čekaj malo. Šta je, Đorđe? Šta je? Ovo je novčić od $0. Izdat 1946. u znak sjećanja na Washingtona. Evo šta je? To tako dobro?
Pa dobro, to je sjajno, 20 godina pokušavam da se vam jednog ovakvog novčića. Kakav odmor, obožavam ovaj odmor. Konačno, Marta, naša ulica, ne mogu da dočekam da stignem kući, moj krevet, moja hrana. Upravo, što mi je potrebno, odmor s Denisom. Đorđe, šta onaj policijski auto radi pred našom kućom? Svi da ste ostali tamo gde ste, ne izlazite. Šta nije u redu, policajče? Dobili smo hitan poziv iz zdravstvene službe sa Kristalnog jezera. Prijavili su da ste u ovom vozilu ima i oto, tvorove koji su možda zaraženi boginjama. Pa šta onda? Šta to znači? To znači da ćemo morati da vas držimo u karantinu narednih 10 dana. Karantin ispred moje sobstvene kuće? Da, bojim se da je tako. Niko neće izaći iz tih kola sve dok zdravstvena služba ne kaže da je bez njega. Pa to je smešno, apsolutno smešno. Ovde niko nema boginje. O, naravno da imate, gospodine Wilsone. A zar to nije sjajno? Još 10 dana zajedničkog odmora. Ja.